Staro, što je nije ti stiglo od nekog, ne znam šta, i onda sam ti ja kriv. Šta si rekao? Pa, jel vidiš šta ćeš da mi napušiš, da. Pa šta sam ti ja kriv? Stiglo ti sve što si tražila, sve što si poželjela. Nije mi stiglo od nekog nešto. Rekla si šolju, slika i zbog toga si tužan, što mi ne kažeš. Da si tužan zbog toga. Jeste, kako si pamet. Pa vidiš da sam pamet. I mene kanališ, reč ti nisam rekao. Organizuj sve što mogu, drkam se juče matera, ti kažem da si mi rekao da si očekivao da ću dobiti nešto od bivšeg. Ne, od bivšeg. Indirektno, pa si onda zaprebacirao to da sam od tunog trećeg dva. Lepo rekao, lepo sam rekao. Nenade, ja glup nisam. Ja glup nisam. Previše sam ja išli bona za vaja sinoga mene da dribla. Pa nije, što mene kanališ, što si dobila pitanje, ono veće pa kao dečka kanališ koji se cima ovih dana oko tebe. Bože. Majke mi, brate, ne kapiram pojentu, šta, da me usereš da ja kao, ne znam šta, a dečko sam ti, ne kapiram. Ti samog sebe usmeravaš. Ja sebe ne usmeravam, ja sam takav kakav sam. Ti ustaneš mene kanališ. Dolaš na žopina. Nisam. Tolerant. To što ti hoćeš da čuješ stvari koje ti izmišljaš u glavi, jer si ljubomora, to reci. A ne ja. I pitanje je bilo, klip je ti meni zameraš, ne ja tebi. Zameram te laži. Ti zameraš meni, ne ja tebi. Ja ne lažem. Ti lažeš, praviš od tvojeg dečka, bre, najgoreg lika, bre, na svetu. Sam, mislim, te teralo da psuješ Sanjinu majku sad. Moja stvar. Pa ti si najgori zbog toga. Dobro, to je jesu, to je mame, moj problem. Navrećeš na kurova, ljudi će se gledati. Dobro, moj problem, bre. A, nije, to je naš problem, druži. Nije naš problem, ti mene pre toga kanališ. Tvoje majke. Ti mene kanališ. U 4-5 puta ne moj prođa. Što ti je radio? Od jutra su me napušavala, bre. Šta si ti radio, devojko? Šta tebi radim loš? Izdru si me drkao za Samiru, si mi za Đedovića. Ni za koga te nisam drkao. Ja sa Markom pričam, brate, o normalnim stvarima možemo. On tako želi da on ne, mi imamo komunikaciju normalno. Mi znamo kako da komuniciramo jedan. Jer on to želi. Pa i ja želim. A ja da ne želim, ne bi pričao s ljudima s kojima ne želim. Razumeš? A to ti misliš. Previše me ti podređuješ, brate, znaš. Previše ne znaš ko sam. Dobro, izvini, ša, velika zvezda. Nisam velika zvezda, nego sam Nenad, brate, to sam. Da. Čovjek od krvi mesa, da. Kanali svog dečka svaki put kad ostanem. Što veliče svog dečka, bre, da sam najlošiji, veliče me. A nisam najlošiji. Ja tebe kad god je stiglo pitanje, je li Tara takva, takva, nije takva Tara, ja sam kriv, ja sam svaki put. Nikad nisam rekao Tara kriv. Tara da me peraš. Nikad nisam rekao Tara kriv. A zamisli na pitanje, je li Tara takva, ja ustanem. Da, ona je takva, zamisli, nikad ne bi to u životu radio. Ti neko rekao da me peraš. Sa vrlinama i manama. Ti neko rekao da me peraš, bro, druže. Strašno, čega ja ti kriv za, rođena, ja ti kriv za sve. Najgore, pa sam najgore. Do jaja mi je. Sa me varaš tako, ljudi ne vidi to. Šta radiš? Varaš se do jaja. Varaš se te tako. Kako je? Kanali mene, moja devojka. Nek izvadi. Mina, šta si mi... Mina, šta si mi pitala za...